Ja sam ti običao nešto. Šta si običao? Ja ne znam da si ništa običao. Mislim, podsjetim da. Krevetnu sigurnost. A? Ne. To je isto kolaboracija. Ćošak. Nema šanse. Mali li sa mnom, standard. Evo ga, stiže. Isto sve. Znaš da isto? Isto sve radi. Isto sve. A dobro, isti su. Ali isto. I sad ovi moji iz Pariza, što treba da... Imamo u familiji jednog pomeranca, ali baš je pom, ono, ima one oči okrugle. Da. Baš je pom. Alo! Nije onaj... Naš, ono, kekiraste oči. Znam, ima i usi onako. Ma da. I sad hoćemo njegovu mu ispred da stavimo u Lilicu. Jer je, treba mužak da bude manji od ženke. I naravno, treba sve veštački put. I ne sme da bude i carski rez. I mislim da će sa Lilicinom glavom... A iste su boje. Iste su boje. Samo što je ovaj bio malo pod ne baš dobrim uslovima, jer je to bivši dečko od ove moje drugarice. Sad ti ne... Dobro, okej. Nešto su se posvađali, nije teo da je odakera, pa je teo da ga proda, pa je ona videla oglas, pa ga je otkupila od rođena dečka. A on ne zna da je ona otkupila? Ne, preko sestri da. I baš je bio u odvratnom stanju i sad je super. A oni su sebi kupili isto pomeranskog špica, isto je vučeno, ali je mali, još manji nego moja Lilica. Na primjer, on je veći od Lilice. Malo veći. A ovo je još manji. Da. A ovo je pako je ozbiljen, pako je stvarno faca. Da. Ali dlaka mu je u kurcu. Kao što je, vjerovatno je tanka, nema ništa. Sav je bio... Jedva su ga vratili u život. Pa to kao on. Pa da, tačno znam na šta misliš. Ali Paku ima glavu, mnogo lepu glavu. I ova moja. I mislim da je to u pun pogodak priče. I već smo se raspitali, 3600 eura. I brate, mislim da će da budu kerovi... Ja ne znam koliko lepi. Jer je moja Lilica nevjerovatno lepa. Da. Nevjerovatno. Istu glavu imaju, on ima samo malo manju njuškicu. I manje je. Da. Ali ono, barabar su. Jasno. Tako da... Znači... To je sljedeća stavka kad budu došli na leto, to radimo. Pa top. Ekstra. Znači... I koliko... I sad nas troje, brete, ono... Tri pomeranca šetamo ih po kraju. Mislim, oni su iz Pariza, inače. Pa dobro, ali kad dođu. A? Kad dođu. Da, stavili smo ih na klupe, ono, jedan, drugi, treći i slikali. Preslatko. I svi su žuti. Da. Pa da. Ali kao lisice sa ti žuti. Majte, niste lisice. Ma bre, govna mala, brete. Ja bih pas materijski. Mogu vjerovat. Ja sam stvarno mislila ti me zebaoš kad se rekao, vidi ovoga da ovdje kupas. Baš se bi ti hvalio tvoj pas. Baš si bila negativna. Pa kako da ne budem negativna? Znači, koliko puta se meni tako šetam sa pas, ja imam takvog, ja odmah prevrnem očima kad mi to neko kaže, znači da što znam tu priču, razumiješ, to je ona priča kao APP, pa da, mislim, čujem psa preko psa, kad mi neko priđe, to mi je odvratno, znači to je ono, buni vuško dođe, razumiješ, i onda sam to tako doživjela, o, još jedan debil u nas. Jeste, stvarno sam, pa rekla sam ti. I ja kasnije gdje sam čula, rekao, stvarno mi nije lagano. Mnogo ti misliš da te ja lažem. Sve sam mislila, rekla sam ti sve. Ali konstantno. A dobro, ne, ja sam promijenila mišljenje. Sada jesam. Vidim, repac, srce moje. Pa dobro, skoro 7 dana imamo malo veću komunikaciju, naravno da jesam. Prirodno je, mislim. Ne mogu da... Jebi ga kad ja potenciram. Pa ti stalo dolaziš. Jok. Pa jeste. Moram da, znaš, moram da sam ti tunik. I ti nećeš da spavaš sad? Ali ću tebi da pošaljem laku noć. Pa dobro, ja isto mislim da ti je bolje da spavaš. Vidio si kakav je ponedljak bio prošli. Nema spavanja, bukvalno. Je potpalo što ti je sad vremena. Odlepit ću od energije, razumiješ? Nije mi dobro. Či skakao bi na plafon. Čistio bi celu kuću. A me to baš... Mi ćemo kasnije da očistimo ovo ovdje, da sredimo ovaj pod koji je kriminalan. Pogotovo ono tamo. Ali prvo sve drugo da zapišimo, onda na kraju to.
uglavnom prezadovoljna sam. Čime? Što sam ovdje. Znači ja sam, mene je ovo ludilo totalno. Što bi ja rekla, imam svoj mir. Ja zaista imam. Jel čuješ ovo? Prelijepo. Ovaj... Fali ti malo muzikice. Ne, ništa mi ne fali. Muzikice? Apsolutno ništa u ovom trenutku. Toliko, čak i telefon sad ne bih uzela, predobro mi je. Znači, samo da je ovako... Samo da je ovako svaki dan. Jest. I... Sanjao sam neke glupe snove, da sam tamo u onom... gdje pravimo rođendane. Dubiozi. I da sam sebe vidio u kameri kao i uopšte ne liči na sebe. Da nisam to ja. Da mi je kosa nešto šulava, da sam sav ružan, da je on neki mladež veliki ovde. Znaš, koji su novi, brate? Tebe sam sanjao juče uvečer. Dobro, sanjaš ljudi tu s kojima živiš. Sanjao tebe, sanjao sam... Bukvalno svaki dan imam snove. Nego što ustanem pa traje mi 7 sekundi mi traje pamet. Pa da. Šta ti je bre budalo? Šta ti je bre? To je zato što svi tu živimo zajedno. Ne, logično ćeš sanjati te ljude. A kako sam sanjao ljude neki iz Filajnca? Koliko ljudi sam sanjao iz Filajnca? Dobro, možda. 15. Možda su te pominjali. Pa povezao me univerzum s njim. Da. Pa dobro. Ja verujem o to. Da, moguće. Najviše volim kad sedem s nekim ljudima koji mogu da kenjaju o tome. Šta još najviše voliš? Da mi kenjaju o univerzumima, o dimenzijama. Šta to najviše voliš? Volim to da čujem. To ti misliš ono je Snickers? Dobro, to je već... Kako se to zove? To je sine... Dobre priče. Ali ozmi to dobro. A realno, Da. A dobro ispalo. A kako si rekla Snickers, to nije... Ne znam, vjeruj mi da ne znam. A ja sve vreme kao vidit ćeš ti ko će po Snickers. Da. Kad si mene već oterala. Ludilo. Ti spavaš? Oću. Ajde brši. Pa znaš da oću. Pa ja ću to dobro. Ne bre, ja ću nosim pravo. Ajde, ajde, pusti me sučer. Je li ovo tvoje? Ajde. Kude su uđer? Idem da peri donese malo kupusa. Nisi jeo ništa. Znači, nema ništa da znaš. Sobe tvoje, mala. Aha. Nema ti ništa, hoćeš da pojedeš. Ostavi, neću, kažem ti neću. I onda hoće da prosi sa strane. Ali nema, više ti ne daje ništa. A tanje? Zeznuo ti se. To ste davali prvih dana, sad nemaju ni za sebe, ne za tebe. Tanjer nije. Sad i kad imaju, neće ti daju. Malo si bio baš ugojio prije 7-8 dana, malo je smršao. Jer čuješ ti mene? Mene. Svaki džukac. Malo sam smrsto, zero, bozija, kako sam smrsto, volio bih da jedem ovu hranu što Ivan sprema. Privlači je ta hrana. Ne privlači mi ova moja granulare. Neću više granule da jedem u ovom svom nadim životu. Zaslužujem vise. Zaslužujem vise, reci mi. Svaki džukac. Samo da pavamo, ljubavi moja. Pat se moja. Evo ti. Sad ćeš vidjeti šta. Hvala. Ćao. Ćao. Idemo da spavamo. Idemo samo da se štektamo peri. Živote moj, dobri. Laku noć!